Čekaj, nisam razumeo sad ovo, kako nije u Pa redu s njegove kao, strane? U kom smislu? pa, pa u smislu, brate, da on misliš za Goldenita? Da, pa mislim, ne znam tačno o čemu pričaš, nisi siguran. Pa ne, ima velika razlika, pošto, kažem, nije fair, nije to lepo, mislim, nije u redu. Nije Nije. da neko objavljuje to. Ali glej, mislim, realno kad je ova debela htjela to da pokaže, uopšte ne znam, ljudi, znate u kom kontekstu je to pokazano, šta je tu bilo? Kako se zove, da li je ona htjela da pokaže, pa je ovaj uzeo Goldenito i u trenutku video content i odlučio da mu je dovoljno smešno da on da tebe ismeva time, kao cool. On je rekao u ovom TikToku, je rekao kao bravo Miki Šmeker, ovo ono, a zapravo ti iskoristio za content i javno objavio tvoju privatnu prepisku. I tebe niko nije pitao, da te pitao, tebe niko nije pitao da li smeju da pokažu tvoju privatnu prepisku na live. Pa kažem ti, nisam mu ja rekao to da objavljen.